Jel su to dresovi? Da, da. Ne možeš raditi. Dajte mi. Koristi se u WC-u. Pogledaj postupak će, šta se radi. Koristi se u WC-u. Za WC-u. Bože, sačno. Evo, za sve vas ima. Hvala. Hvala. Rada nosi M. Vidi gde je M. S, S, S. S, S najmanje. Rado S. Hvala. XXL. Ja, Savo. Viko da je XXL, bre, veliko je. Pa i evo za Mirka XXL, misli da će imamo biti malo veći. Pa dva Mirka mogu da stanu ovo. Da. Znači, ovo je dres. Ovo treba da otvorimo sad. Pa ne morate svi, evo Rada će da. Rada će da. Pošto sam već reklamiram, da, da, da. Ja ću sad da se u stvari obučem posle ove emisije. Dobro, ja sam otvorio lepo. Ima i šort. Ima i šort. Bravo. Rado, ovo ćemo za taj stono teniserski meč. Okršaj. Okršaj, samo što mora malo se secne ovaj šorc, kao što stono teniseri nose. Ipak nije ovo. Ovo je za ove udarce. Ma mi ćemo samo ovaj gornji deo. No, dobro, da. E, imam jednu dobru igru za vas, zove se Detekcija. Treba sad ću vam, pre nego što vam dam i što vas pripremim. Hvala, Palma. Inače, tu opremu nose moji kickbokseri iz kickboks kluba Palmini Tigrovi. Fantastično, pozdrav za njih, hvala na poklonu. Pre detekcije imam ja taj video gde vidimo Savu, Sava, ako ću pravilno da se izrazim. Savo. Savo, ali onda kao vidjet ćemo Sava. Od Sava, da, da. Sava. Genitiv od Sava. Tako je. U nekim drugim situacijama, malo kako peva, čak i glumi. Tako je, imao si, otvoren si bio za te novitete i za neke momente. Pa da vidimo šta smo izdvojili kratko, nije to naravno sve. Znači, ti pre toga moraš da imaš scouting tim. Šta je? Savo. Dobro, priča, Karikice. Znam da nema ni tri, nema ni dva, nema ni jedan. Ali kaži, pa da, nemoj da misli da mi imamo, nemamo. Nego sam samo rekao. To u svemu zvuči. Samo zbog toga ste moj... A lepo zvuči, a? Dođeš, ti odabereš i onda dođeš do onoga što možda da potrošiš i da platiš. Jednostavno, koliko možda se raširiš, znaš, mislim da dobiješ. Znači, kriterijum za lekcije je novac. Novac. Mislim, ono, šta možeš sebi. Koliko para, toliko muzike. Evo, Sava to voli. Imam ja još jedan. Kafanski da kaže, onako. Da, jezikom koji ti inače ne poznaješ. Ej, mi imamo jednu čizmu, znaš, pa smo nešto razmišljali da je napunimo novom. A, pa da iščupamo to volim, a? A ne, hvala, jedna sam našao ovaj stari par čizama. Jako me žurezno. Nisi ti probao tanga da će da shvatiš šta žulja. Probala kopačke da shvatiš šta žulja. Vidjeli smo Da, dobro peva što se potvrdio, ovo s nekim nemam šta da komentarišemo ovaj jasno dan. Ali se oprobao kao i glumac, evo čuo sve Palmaće kod Van Dama da igra, a ti si, ovo je bio gost u pozorišnoj predstavi, ako se ne varam. Pa ta predstava se i dalje igra, ja igram još uvek kad mogu, kad mi do obaveze dozvole. Predstava se zove Otkačene i ona već, boga mi, dve godine igrali smo, da, na repertoaru u Beogradu, igrali smo, boga mi, po Srbiji dosta, oni i dalje igraju, menja me Nigor inače kada ja ne mogu, ali igrao sam, ja sam igrao sigurno 15-16 puta, 15-16 predstav. Ja mogu da kažem za sebe da sam igrao u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu, mislim, i mogu to jednog dana pričam svojim unucima. Kako ne, pazi, igrao si, znači, ono za reprezentaciju, igrao si je najveća utakmica na najvećim terenima sveta i glumio, ne znam da li je još neki futbol. Valer to uradio. Pa to ne znam da li, ali ja jesam, tako da to mogu zaista da... Čekaj, je li imaš još nešto što bi volao da probaš, a nisi? Ne bi u bilo koje delatnosti. Jedina stvar koju nisam uradio do sada, imao sam želju da naučim neki instrument da sviram. A šta te privlači? Pa evo, recimo, harmonika ili klavir, čak sam jedno vreme, to mi je bilo onako zanimljivo da naučim. 4-5 melodije, onako, delovalo me onako baš ovaj... To je jedina stvar koja je ostala da nisam, ali ne znači da neću. Dobro. S obzirom da imam sluha, Što smo čuli? Mislim da mi neće predstavljati problem da nešto naučim od toga, bar malo u ono... Ja sam siguran što ću to i uraditi. Kad Palma, sad ću to ga pitan, kad vodi se neka tura da organizujemo par javnih ličnosti, to je... 28. Za odrasle, to je nešto... To nije... 28. avgusta
je već dogovoreno da vodim 1000 lekara u paraliju. To su ljudi koji su spasili mnogo života i za vreme korone sve vreme su bili u bolnici na radnim mestima. Inače, ja to radim već 15 godina, obezbedim donatore, vodim student u Beč, evo, jedino radu nisam vodio Beč da peva. Znam da to radim. Da, ali treba se odrešiti kako je to tamo ludilo. Znači, svi ste pozvani. I ti, Mirko, jako ne daš koliko imam članova porodice, pozna si, posto si dobar harmonikaš. Ne znam i sve, ali znam i jedan deo. Znači, od prike možemo da putujemo krajem avgusta sigurno. Ne, već je to rezervisano. Jel organizovano tamo možemo i da se oženimo ako budu nešto? Slušaj, imajući vidu, da si se ti ženio više puta. Otvaramo druga pitanje. Da si se ženio više puta. Ja pomažem samo one koji prvi put ulaze u brak. Evo, Mirko se javlja. Znači, ja i ti otpadam. Mirko, pa Mirko, on ne zna koga se bude ženio. Palma, ali zašto ne napravimo jednom? Ali vidi, Palma, ovako, svaka čast o tome što ovi koji su samci, koji se nije ženio, ali zašto se napravi nešto to za veterane, za ljude koji su možda imali više iskustva, da možda nađu konačni mir u ljubavi, u brakovima. I žene koje su isto tako. Tako je, pa da se nađe to finalno spajanje. Pa dobro, ja ću da kažem da je ovo tvoj bio predlog, da se Savo složio i sutra ću staviti na neku društvenu mrežu, da već pozivamo zainteresovane, da imamo casting u emisiji kod tebe. Može! Da, ne, ozbiljno. Ne, ozbiljno, to je bilo super. Pa neću da se brukam, čoveče. Hoću ja ću podržati da komisija to odredi. Inače, da vam kažem, ja sam organizovao večer u ljubavi pre 9 godina, gde su na večeri ljubavi bili mladići, stari od 36 godina koji nisu, od 38 koji nisu ulazili u brak, ili 35 veše. 35. I devojke. I bilo je 280 devojaka i 280 momaka i slao sam ih, otišli u Grčku 7 dana i napravljeno je 30 i nešto brakova od toga i rođeno je ili 13 ili 14 beba. Mislim, to više nisu bebe, sad su deca koje su pošli u školu. I meni to mnogo dobro ide. Ja spajam, ali pošto ti i Mirko niste ugroženi, vi ste prezasićeni, vi ste prezasićeni, prezasićeni, to ne važi za vas. Ali nije ni u redu da... Ne se slažeš na to. Oni su prezasićeni, pogotovo Mirko. Savo nije imao vremena. On je, i kad se spremao za utakmice, njima su davali onaj čaj od broma, kako se zove? Kako se zove? Da, jer nisu smeli kaloriju da izbacaju... Na drugi način. Da bome, samo na sportskom terenu i na zelenom tepihu. Tako je. Ali možda, zašto da svi... Sa malom ogradom za nas Bosance. Uvek stavljam akcenat na nas Bosance. Mi s one strane Drine imamo neka druga malo pravila i malo drugačiju genetsku kulturu. Vi vaš deo čaja dajete drugom da popije. Tačno. Častiš ga. Evo, repete za tebe, onaj uzme. Ja samo kažem, i za one što su prezasićeni, možda kroz život, zašto dočekaju starost usamljeni. I za tebe ovo važi ili ti si tu kao... Ja sam okej, ja sam se rešio. Ti si tehnički organizator. Ja sam samo organizator. Da, pomognem i svim svojim dragim gostima. A šta, ako bude zahtev, da Ognjen bude to što... Pa ja mogu da pokažem samo. Da pokažem. Šta da pokažem? Ti si za obrazovno obrazovanje. Evo ovako. Kome, Mirko pokažem? Ne, ostale koji su nesnađeni. Ja i Mirko možemo da budemo zaduženi kako treba i kako ne treba. Pokažem. Jedna pokazuje kako treba i kako ne treba. Sve u životu je tako. Sve može se gledati kako treba. Rado, gde smo se našli ti i ja, vidiš. Ja vam se izvijem, ali Rada još uvek nije se... Šta, pa i Rada je isto u... Da. Pa dobro, ona je probala da zna što bi sad više. Tako je, pa dobro. Nisam ja nesnađena, ja sam se snašla, nego za ono što, na primjer... Nisam materializovala, na to mislim. Da, ne. Palma, gospodin Palma, verovatno spaja ljude koji zaista nisu imali sreće i nemaju partnera nekog. A nema to veze da li se na kraju obeleži pristanom ili kako veze. Oni se spoje, pa... Oni ne znaju kako da komuniciraju, kako da se udvaraju. Ja znam, ja pričam. Ima direktno i indirektno udvaranje. Tako je. Mirko, na primjer, on se direktno udvara. Da. A šta? A sa ovom preko posljednika. Preko posljednika, ona mi kod ima menadžere u sportu. A koja je to razlika? Šta znači direktno? Pa direktno znači... On ode, zazvoni na vrata, dobro večer, kaže, ja sam ga, znam ko si, ženio si se 15 puta, ajde uđi unutra.
Šta? A ja i ne zvonim uopšte. Šta ko? A on ne zvoni? Ma ja otvaram odmah. To je to. Dobro, okej, okay, znači imamo direktno odvaranje, sve jasno. Ovaj, hvala vam što ste bili gosti u moje emisiji večeras. Samo molim te da završimo uz muziku, Mirko. Može? Da. Može, ima jedan, nije još kraj, ajde jedna pesma, da podelim poklone. Idem prvo poklone, Mirko, idem na poklone. Ajde dok se uruče poklon, kao ono na svadbi od Devera, od Starojka, za guma i to. Da svako od vas dobije vaučere. Da vas majko Evo, to je dobro. Tako, idemo. Hvala vam. Svako dobije vaučere Pink Taksija za besplatne vožnje po Beogradu. Možda napišemo želje muzičke. Apsolutno, piši šta god hoćeš. Da. Soker vaučeri za sve dragi goste, samo ovo svi dobijate. Pa evo, iskoristite, to je sjajna zabava. Black Glass sam tebi obećao za auto i svako od vas će dobiti. Dobro, to je ovde, izvini. Kesa, čekaj. To je tvoje, ali ima. Aha, okej. Okay. Turbo šlank i... rukavice za skidanje šminke. Evo, Rado. Hvala. Svako da će dobiti pa neku sestri, lepše polovini kome god možete pokloniti. Afrička šljiva. Ovo je za tebe. Za koga ćemo afričku šljivu, Palma? Za Čika Mirka. Čika Mirka. Evo, za Čika Mirka. Ovo srce vam poklanjam. Da. Ovaj, Hvala. Rado, metro za tebe, obuća, korak ispred svih. Savo i za tebe. Mislim da smo u boli broj. Ja sve pokazujem. Za tebe. Da, da, da. Da. Vajkiki garderoba, svako od vas će dobiti. Evo, pa vi ste meni dali dres, svako od vas će dobiti etiket. Vidjet ćemo ili za vas ili neko vašeg. Ozbiljne patike, da, da, da. Da. Molim lepo i svako od vas dobit će. Nema čemu. Kesa Dr. Milk proizvoda za sve vas, za svakog od vas. Kad ću opet da budem gost? Kako god hoćeš. Evo, sad smo pravili led. Probaj da vidimo da ti je odgovara. Koji su ma 100% bre? Da, da, moj broj. Sve ću da pogledam. Ne znam koliko je poželjno da se izuvam sad. Afrička šljiva u kapima, znate. Svako od vas naravno dobija. To je to. Evo, Black Glass, to sam rekao samo pošto je otvorio ovu priču i Rado i ti. Znači, zatamnjivanje stakala, zaštitne folije, folije u boji i to. I naravno, Belvi Travel, kako stvari se odvijaju, vidjet ćemo, ali mora se otići na more negde. Pa vi gledajte, da li je to ako septembar, oktobar? U Grčku, moj predlog je Grčka. Grčka i ja podržavam, apsolutno, Grčka je nekako... Naša. Šidika, nego Tamjanika. Oj, zoro, zorice. Samo kidaš, ozbilj. Aj, lepši dika, nego Tamjanika. Daj mi hiljadi da vam dam. Ovdje sad. I ti si na viko sve džabe. Ja sve džabe. Sve džabe. Hvala vam. Ja i Mirko znamo ove stare samo. Svaka čast. Hvala Palmi, hvala Mirku, hvala Savi. I Rado, čekam te. Stoni, tenis, pesma i nastavimo priču. Doni Vasko za sam kraj emisije. Mi se vidimo za 7 dana i mogu slobodno reći ono što isto dugo čekali, tražili. Ekipa Južnog vetra dolazi u punom sastavu. Biković, Radonjić, Avramović, Jovana Stojljković, Tamara Krcunović. Cela ekipa koju ste tražili. Vidimo za 7 dana. Nisi nam rekao šta je ovo? A, ovo je bilo ono što je trebalo popijete ako ne odgovorite. A sam ja odgovorio Zlata Petrović. Tako je, bravo. A zašto tvoji gosti pojedini kao, pa ne znam, ne bi ja mogao da kažem, znači, kako ja vrata otvaram i direktno ulazim, tako i odgovaram. Tako i treba i u tome razlike, zato ste Mirko Kodić, to je to. I Cobi i Jovana Nikolić takođe dolaze za 7 dana. Ludnica vas takođe čekuje, hvala vam još jedan pot, vidimo se ponovo. Hvala. Nekom smrkne, nekom svane, u gradu između Dunava i Save. Neko broji pare, neko broji dane, a ja se samo nadam kad će da mi svane. Zove te čopor jer noć je skrvavlja mesec, udah duboko, izbrojim do 10. Komera se molim, recite sveci gde ste, ne moraš mene slušaj reči pesme. Pazi se, tvoju grešku čekaju i za ugla vrebaju, a ja čekam da vratiš se. Pazi se, pazi se, svaki minut pitanje, to puna čekam svitanje i dalje čekam da vratiš se. Molim